Ćao, dragi. Moje ime je Zoran Drobnjak iz komunikacionoveštine.com. Danas ćemo pričati o ciljevima. Kako postaviti ogroman cilj za sebe. Ispred nas je sada nova godina. Tako kreće uskoro sveža, nova, neokaljana, puna očekivanja. Potencijalno fantastična, nova 2017. godina. Evo, sad imate ispred vas jedan model kako možete za sebe da postavite ogroman, fantastičan, motivišući cilj. Kako možemo ovo da uradimo? Možemo jednostavno da se zapitamo, ok, koja mi je oblast u životu prvo jako bitna, odaberem oblast, onda se onako pitam u ovoj meni jako bitnoj oblasti. Šta bi bilo idealno da mi se dogodi u 2017. godini? Šta bi bilo idealno onako ako bih pustio mašti na volju, ako bih dozvolio sebi da budem ambiciozan, da budem bahat, da budem neskroman. Postavljam ovih ciljeva i onda jednostavno postavim za sebe ovaj jedan ogroman, fantastičan, motivišući cilj za 2017. godinu. Ovako sad, ako bismo postavili za sebe ovaj jedan ogroman, fantastičan, motivišući cilj, onako pitamo sebe šta je sve potrebno da ja odradim, šta je sve potrebno da uradim, da izakcijam 2017. godini kako bih ostvario ovaj za mene ogroman, motivišući veliki cilj. I onda onako poslažem sve ove akcije koje je neophodno odraditi. Znači, uvek je, ili je gravitira ka uvek, ako imam ogroman cilj za sebe, potencijalno će za ostvarenje tog ogromnog cilja biti potrebno i potrebna je i masivna akcija. Znači, imam ogroman cilj koji sam postavio za sebe, taj ogroman cilj me motiviše, pokreće. Dakle, kad podnosim ja kažem, želim ovo. I onda je kada imamo ovaj ogroman cilj, uvek je tu, ili bar skoro uvek, neophodna ogromna akcija, masivna akcija. I to tako, imam ogroman cilj, imam masivnu akciju i krećem da radim i odrađujem samo sve ono što je potrebno odraditi kako bih ostvario ovaj cilj. I sad mi sada, ako imate ovu 2017. godinu koja vam je naklonjena, koja vam onako ide vam na ruku, imate sreće tokom ove 2017. godine. I zamislite sada kako bi to bilo, ako ovako postavili ste za sebe ogroman cilj u ovoj 2017. godini, postavili ste za sebe masivnu akciju koju je potrebno odraditi kako biste ostvarili ovaj ogroman cilj za vas. Radite sve što je potrebno i onda dok radite, plus ste u dobrom stanju, imate dobar osjećaj sve vreme dok radite ovo što je potrebno odraditi kako biste ostvarili ovaj ogroman cilj. I zamislite sada u 2017. godinu imate ogroman cilj, radite na njemu, odrađujete sve potrebne akcije, kompletno ovu masivnu akciju koju je potrebno odraditi kako biste ostvarili ovaj ogroman cilj, sve vreme imate dobar osjećaj, dobro stanje i sa lakoćom ostvarujete ovaj cilj. I vidite sad ovako, zamislite sada ako vam je 2017. godina totalno naklonjena, totalno, znači, tokom ove 2017. godine, neko sve vam ide na ruku, znači, sve što vi odradite i realnost vam daje baš ovaj rezultat koji vi želite za sebe, može čak i veći, može čak i jači rezultat. I zamislite sada, ako teče ova 2017. godine, vi imate ogromne ciljeve postavljate za sebe i odrađujete masovnu akciju kako biste ostvarili sve ove ogromne ciljeve za vas. I svoje vreme, sve što uradite, ova godina vam je naklonjena, imate sreće u životu. Znači, sve ovo nekako ide vam na ruku, realnost vam ide na ruku. I ovako ide i cela 2017. je ovakva. Znači, postavljate za sebe ogromne ciljeve, odrađujete masivnu akciju, svo vreme ste u dobrom stanju, sve vreme, znači, godina vam je naklonjena, realnost vam ide na ruku. I zamislite sada, teče ova godina, ide ova godina sve do kraja. I na kraju su ove 2017. godine, i ova godina je bila fantastična. Ova godina je bila, ako postavili ste ogromne ciljeve za sebe, odrađivali ste masivnu akciju, kako biste ostvarili ove ciljeve, sve vreme ste bili u idealnom stanju za to i ostvarivali ste ogroman, ogroman, ogroman rezultat. I ovako, došlite do kraja 2017. godine. Ako biste mogli sad samo da zamislite, na kraju ste 2017. godine, znači, bila je fantastična godina. I sedite i zapišite sada šta ste sve ostvarili tokom ove idealne 2017. godine. Sedite i zapišite za sebe šta ste sve ostvarili, znači, dok ste postavili za sebe ogromne ciljeve,
dok su odrađivali masivnu akciju za svaki od ovih ciljeva, dok ste sve vreme bili u fantastičnom stanju, dok je sve vreme ova godina bila idealna za vas, znači davala vam je sve vreme baš ovo što ste vi želeli za sebe. Sedite i zapišite sada šta se sve dogodilo u ovoj 2017. godini. Pustite mašte na volju, opustite se, budite ambiciozni, budite bahati, budite zahtevni, zahtevajte puno od sebe i od ove 2017. godine. Sedite sada i zapišite šta se tačno dogodilo u ovoj 2017. godini, šta ste sve ostvarili u ovoj, u ovoj vama bitnoj oblasti života. Sedite i napišite od ovoga cilj i vi od ovoga možete za sebe da postavite cilj. Ogroman, motivišući, veliki, ambiciozan, fantastičan cilj za 2017. godinu. I ovaj cilj je takođe ostvari. Znači, upravo na ovaj način na koji ste ga isfantazirali sebi, možete jednostavno da odradite isto ovo i da ga ostvarite. Evo, ovo vam je prvi korak. Znači, napisati sebi, formulisati sebi, osmisliti sebi šta tačno želim i kada imamo ovo, šta tačno želim. Sljedeće što nam treba jeste zašto to želim, šta mi to donosi u životu i sljedeće što nam treba kako tačno. Kako tačno je opet ovaj set akcijnih koraka koje ste postavili za sebe. I ovako kad uvežemo ovo, znači šta tačno želim, zašto tačno to želim, kako tačno da to dobijem, velika je verovatnoća da ćete upravo i imati ovakvu 2017. godinu. Ja bih vam sada preporučio još jedan put, znači sedite i zamislite kako bi to bilo kad biste imali najsrećniju 2017. godinu ikada. Znači, postavite ogroman cilj za sebe, postavite ogromne ciljeve za sebe. Prepoznate koje su tačno akcije potrebne, koje akcije je neophodno da vi odredite kako biste ostvarili ove ogromne ciljeve. Zamislite da ste sve vreme u fantastičnom emotivnom stanju. Znači, u fantastičnom stanju ste sve vreme, radite masivnu akciju, imate ogromne ciljeve. Kakva je ova 2017. godina? Znači, evo još jedan put, sedite i zapišite kakva je ova 2017. godina kada je bila idealna godina za vas. Zapišite ovo i evo, ovo vam je fantastičan, ogroman cilj za 2017. godinu. Ovo je, kao što rekao, prvi korak u tome kako ostvariti ogroman, fantastičan cilj. Znači, prvo da postavite šta tačno, sljedeći moment je zapišite ga. Kada ste ga zapisali, kada zapišemo cilj, to je rekao, kao neka vrsta susreta naše mašte, naše fantazije i realnosti. Znači, na neki način, kao da premostimo ovaj deo, znači, šta je u našoj mašti, šta je fantazija i šta je realnost. Znači, zapišite, opišite detaljno ovaj svoj fantastičan, ogroman cilj za 2017. Pa ćemo moći možda potencijalno da se ponovo sretnemo na kraju 17. pa da popričamo, da vidimo šta se već ostvarilo. Evo, moja preporuka, sedite, napišite ovaj cilj, pa onda idemo zajedno u ostvarivanje ove fantastične, ogromne, idealne, prelepe 2017. godine. Moje ime je Zoran Drobnjak, komunikacionaveština.com. Vidimo se uskoro ponovo. Pozdrav!